U studiju Prezentu se organizuje jedna nova akcija. O čemu je reč, Vladimire? Tako je, imamo jednu super vest za sve naše sugrađane, prijatelje i poznanike. Odlučili smo da organizujemo otvoreni dan. Ovo podrazumeva malo drugačiju verziju u odnosu na ono što smo do sada imali, gde su nas ljudi grupno posećivali i zaista hvala svima na velikom interesovanju. Ovde se radi o tome da će svako imati priliku da se prijavi i navede neke svoje razloge zašto bi želeo da provede jedan kompletan radni dan sa nama. To znači da će imati svoju poziciju, da će imati svog mentora, da će imati svoju opremu i da će imati priliku da sazna nešto više. Možda i mi nešto naučimo od njega, svakako smo tu da prenesemo neke naše najbolje prakse, znanje i sve što ovde radimo. Suština je u tome da može da se prijavi svako ko želi, da nemamo nikakve uslove, sem toga da se navedu razlogi zašto bi neko želeo da provede dan sa nama. To može biti praktično bilo šta, znači neko je zainteresovan i kako ova zgrada izgleda, kako mi funkcionišemo tu, kako izgleda jedan radni dan programera, marketing menadžera i slično. Dakle, puno stvari, sve što je bitno, da ste znatiželjni, da želite da saznate nešto novo i da malo zavirite u naš svet, u svet programiranja, u svet IT-a i tako dalje. Hvala lepo vam.